Mogu da kažem, ako želite da budem zaista, da srži iskrena, Mina mislim da ne želi da budem da srži iskrena. Jednom sam je vidjela u životu. Dobro, to je bilo. Taj jedan put me je jedna devojka vozila za čačak od svojih roditelja. Sa njom je bila Mina. I ako to može da se, dalje šta se desilo, neću, zbog nje da pričam. Možda posle nas se da, da, da. Tako da, ako je to više puta probleja, ali mada to je samo jedan put i to je to. Hvala, dušice. Hvala, sad ćemo štrati, da ti je zvijezda kao ti je zvijezda, da mi je